Kanal Eksplozija vam prikazuje. Luka šokiran zbog sukoba sa Mensurom zbog Mine, pa se žalio Ani i Davidu. Jedan od većih haosa večeras nastao je zbog Mensura Ajdarpašića, koji je izljubomorisao kada je čuo da zadrugari povezuju Minu i Luku Belića. Belić je došao do puba da pronađe stvari rano jutros, te je ispričao Ani Korać i Davidu Dragojeviću šta se večeras desilo, pošto su oni tada mučili svoju muku zbog sukoba sa Miljanom Kulić. Luna je rekla javno da je čula da ja i Mina koketiramo. Mensur je skočio i počeo da mi preti. Rekao sam, nemoj ti meni da pretiš. Gledam zašto se ja uopšte opravdavam, mene to ne interesira. Još sam pričao sa ostalim zadrugarima da je on dobar momak. Možda je osetio da je pogrešio. Mada mislim da i ona tu malo igra igru. Ja mislim da se ona ohladila iskreno, rekla je Ana. Da, ali mene to ne interesuje. Ništa nisam spavao noćas. Ja i Janjuš pričali smo dugo, tako da ništa nisam spavao, završio je Belić. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.